Šabački gimnazijalci su probili led. Scenskim iskazom u komadu Red Herring pokazali su da se ljubav prema teatru prvenstveno rađa, potom stiče i neguje. Njihov izraz znala je da nagradi publika. Ja sam švercer alkoholom i tu se naravno volja za moći i za novcem u stvari rastura porodicu celu i kako se predstava kako ide, ja polako gubim svoju mentalnu stabilnost i na kraju naravno to se sve sruši. I upravo ovo jeste olakšavajuća okolnost za gledalce. Da, to je mali poklončić za publiku, podsjeća na cigare, a u stvari je rečnik nepoznatih reči i slengova iz tog vremena. Festival srednjoškolskih pozorišnih predstava svoj debi imao je prošle godine. Pun pogodak, kažu organizatori, ali i način da se pozorište razume lakše, pitkije konzumira u vremenu kada društvene mreže zaokupljaju pažnju mladih. Cilj ovog festivala je u stvari bio da propagira pozorište, da što više mladih zainteresuje za pozorište, da im prenese neke informacije o pozorištu, o načinu rada u pozorištu i naravno da ih zainteresuje da dolaze da gledaju predstave. Žiri neće biti strog, barem tako kažu profesionalni glumci. To je uvek teško meriti nešto, pogotovo u umetnosti. Dosta je tu stvar ukusa. Koliko god pokušavali da budemo objektivni, ipak to subjektivno nekad može da prevlada. Trudit ćemo se da ne bude tako. Sve do 29. septembra publika će u sali Kulturnog centra uživati u popularnim komadima poput Radovana III, Bogojavljanske noći, Tamnoj strani meseca, jer teatar se uči od detinjstva, a uloge, kako to samo život režira, često određuje svakodnevica.